svima, dobrodošli u ovaj klip. U današnjem klipu, pošto je dosta vas mi piše u porukama na Instagramu, da hoće počne da snima, kao da im dam neke savete i tako to, pa ja kažem, uvek onda svakom pojedinačno objašnjam, evo, zato sam rešio napravim ovaj klip i da objasnim jednom šta treba se uraditi. Tako da, hajde da počnem. Evo ljudi, ako hoćete, krenete, snimate s radionicom, treba vam jedan stol gde ćete da pravite to što pravite. Konkretno ja sad imam ovaj od paleta koji sam pravio, a svi koji me prate od ranije znaju da sam ovu tezu koristio kao primarni radni sto. Sada je to kao za odlaganje i kad treba nešto duže, pošto ona ima točkove, pa je pomeramo tu po radionici gde treba. Treba vam ovako jedan sto, nebitno, bukvalno nebitno kakav može, kao što je ovaj sa daskom ovako običnim. I naravno treba vam alat. E sad, najlepše je ko što je ovdje urađeno kod mene, da stavite ovako alat na ovu jednu ploču od iverice, nebitno od čega je, i da tu naređate alat i da napravite ovako jedan nosač za šrafcigere od jedne najprostije daske i uštrafite ga u zid. Onda dalje, šta nam je potrebno? Potrebno nam je rasveta. Kao što znate, ja prije nisam imao rasvetu neku posebnu radionicu, onaj prošli sam imao dve sijalice obične. Sad ona radionica je bila 2 puta 2 metra otprilike, ove veće, pa sam ja ovdje stavio jednu neonku ovako gore i još dve ovako, ove su bile posle dodate pred kraj korištenja, one stare sam i ovo napravio pa su stajale one tamo, ali uglavnom, eto, to je, potrebna vam je dobra rasveta. I sad, šta vam je potrebno za snimanje? Sad, kao što znate, ja koristim Canon, trenutno koristim telefon pošto mi je zgodnije za snimanje. Ali bukvalno evo ovako neki običan telefon, skoro svaki današnji telefon ima dobru kameru. Ovo, i sa njim možete da snimate i ako hoćete da snimate sami, treba vam jedan stativ i jedan onaj držač za telefon. Ja sam držač za telefon napravio sam od jedne daske i slikaću, gore mi je u kući, u sobi mi je, slikaću taj držač koji sam ja napravio sam. I stavio sam jednu maticu dole za stativ. To je to, stativom treba ako hoćete sami da snimate, ako imate nekog da vam bude kamerman kao što ja sad imam, ne treba vam stativ, samo on drži i snima. I prati šta vi radite, dakle, to je to što se tiče, alat je nebitan kakav imate, bukvalno šta god imate, ono, snaći ćete se s tim da snimite. I to je to u principu, nemam šta više da tu posebno pričam, to je to, dakle, ako hoćete se baviti elektronikom, možete ovako jedan deo da odvojite samo za elektroniku kao što sam ja, i to je to, bukvalno najobičniju neonku stavite ovako gore i to je cijela mudrost oko toga, tako da eto, to je to, za sve koji su me pitali, jel mogu ja s ovom radionicom da krenem da snimam ovako od kako, šta da promenim, da li mogu da počnem, znači bilo kakvu radionicu da imate, bit će vam dobra za početak i nećete imati problema sa njom, tako da eto, to je neka cijela mudrost toga da li mogu da počnem snimam ili ne. Dakle, možeš, ako hoćeš, u stvari ako hoće bilo ko da krene da snima, može sa bilo kojom radionicom, ne bitno to tamo. Tako da eto, to je to što se tiče ovog klipa, ovo je brzinski klip za sve koji su me pitali šta mi treba, da li ovo mogu, šta da promenim. Što se tiče promjena, tu će vam, najviše će vam pratioci govoriti šta bi mogli da promijenite, tako to, i meni su dosta njih davali ideje, mada sam i ja tražeći po YouTube-u nalazio neke ideje za radionicu. E sad, još jedna bitna stvar što je kad se kreće u snimanje, to je da ako snimate nešto u radionici ili tako popravke nečega, ne očekujte odmah neki veliki, u kratkom vremenskom roku neki veliki broj pratioca, zato što je ovo radionice, to je za uži krug publike i neće to mnogo ljudi gledati. Evo, ja snimam, ovo je treća godina, već 3,5 godine snimam za YouTube, eto koliko imam, 627 pratioca, tako da, eto. To je to što se tiče ovog klipa, ako se klip svidio, lajkujte, šerite, subscribeujte se. Posjetite Facebook, Instagram stranicu, bit će vam linkovi dole u opisu. To je to od mene, do sljedećeg klipa, veliki pozdrav!